Snimite ovo da imate dokaz. Sad možete imati. Slušaj, ja sam ako Bog da sutra dole. Ljubim te, brate. Slušaj me, samo me slušaj. Ne okrenem li ja život tebi od toj babi naopako, skroz. Ali pozitivno. Sve je moguće. Unem ti se u svevišnjeg Allaha da ću sve to ja završiti. Ne mora niko dati mrke. Puno hvala. Ne mora niko dati feninga, boli me kurac. Juče sam zvao mater, odobrila mi je da prodam zemlju, su što sam naslijedio od dida. Ne. Ja ću doći, hoću jebo svoju mater ako ne dođu. Nađite ja imam snimio sve što si ti rekao. Od zemlje u ono. Tvoj brat. Evo broj telefona pa možeš nazvati, ja ću izaći ispred njega. Govori. 066 330. Čekaj, halal. Ovo je broj. Evo imam ti broj, materin, jes. Gdje sad? 066 330 330 696. 5 696. 696. Jeste. 066 330 696. Jeste. To je legenda moja. Hvala vam narode svima, hvala. Živjeli svi. Sve vam dobro i najbolje. Sutra, ako Bog da, sam ti ja na vratima. Jel vjeruješ, ja sinoć pričam s majkom i pričam o tebi, samo što ona sad zaboravila, ona kaže zar je Bog dao i takav narod, ima sine Boga. I ona priča tom svom bratu Alag, oni se pobratili kad je nju zabolio, on je nju vozio. Ima neki čovjek, isto hoće pomoć svakome, mu gledala na ovom TikToku, barca to Dragana, pa ona dođe, ona meni to sve i nadoplati, sve da mi ne bude dosadno i da gledam. I sve mi pokazala, jer sad znam ja to sve. Mislim, nisam ja glupa žena, ja sam pjevala i sve, samo jednostavno srušite život da, ne znam šta, ne bi sinoć sam popila maminu za smirenje da spim. Tako je to. Znaš šta ja mogu reći? I to ću reći Allahem od srca. Hvala mom gospodaru što mi te je poslao. Hvala, baš, hvala mu. Samo želim da ti ja vratim osmijeh na lice i tebi od toj babi. I vraću. Preko naša, Alhamdulillah, inšallah. Inšallah, vraća to vam ako Bog da sutra. Jedino da mi pomaže, evo nek rekne moja majka u ovom gradu, ko nama majko dođe, otvori vrata, Samo Alaga i sin njegov. Kako se zove sin? Senad. Eto, samo nam oni otvori vrata. A komšije od... Ovo gore u zgradi. Komšije od kući. Jajce, ovo, ono, nema veze, nemam ništa protiv koga je ko, ali nikad nam niko otvori vrata. Oni su visoki, mi smo niski i tako to nema. Ode na dosadno očuju. Ja. Tako da, vjera, što rekla moja mama, vjera i to, vjera u čovjeka samo. Znate nešto, sad je jutro. Sad uglavnom niko od onih mojih prijatelja ovo ne sluša. Da. I drago mi. Slušaj mene što ti govorim, Allaha mi drago. Mene su odhranili take dvije stare. Da. Od mojeg sama potom. I volio bi Allahem da niko od mojih prijatelja ne čuje za ovo gdje ću ja. Jer oni onda me daju pare. Ja hoću listu da ja to vama kupim. Hvala ti, brate, puno hvala. Zato što osjećam da je tu kod vas pogodak. Pa jest, ja sam pokušavala i zapravo i Dragana Eva pokušavala da se tebi javi, ona je na TikToku i ona dođe, tebe prati i ona,
ali kaže, ne, teško je, tog čovjeka puno ljudi mu Znaš piše. ti šta je meni najdraže od ovoga svega? Ja. Što si ti rekla da ste ti i ona sinoć pričale o meni. Sinoć, kasno, pričale. Sad zapitajte se što sam ja vas baš Znam ja, pa mi baš pričamo kako nešto postoji, kako uvijek. Onda ona kaže, nikad ne znaš ti nekad, jesmo bili nekad sretni, jesmo, možda ćemo opet nekad biti, pa ne, moguće. Onda ona kuka, šta ti bez mene, kad umreš, da ću ja bez nje i tako. Ne bi ja nju ostavila, nema tih para, možda bi se ja isnašla nekako, ali ne mogu ja to. To moje srce ne može, nikad. Evo sad, otvari majke. Evo sad vjerujem da ide taj, što kažem ti, što nam samo posjeti, treba li vam vodi? Slušaj. Vode doktoru. Sutra ću ti ja doći ako Bog da. Nemoj da se... Da. Hvala ti, šta drugo da ti kažem. Ako samo me mora spriješiti, ne dola smrt. Ne daj, Bože, to pa da, boje da nikad ne dođeš, samo nek se nam živi. Eto. Pa rekla sam ja ime i prezime, evo rekla sam ja Sanja ovo ime i prezime ljudi. Jeste? Dobro, majka. Ja. Jo, sad ne znam ja izaći, čekaj da probam izaći, trebam izaći. Izić ja, nema veze. Jel imaš tu vodu? Imamo vodu, čitava zgrada ima vodu, da. Dobro, imaš tu fen, ona sranja. Ma to nemam ništa, nema pojma o tome. Hoćeš da kupim to? Pa, to god kupiš, hvala ti, ja neću naređivati tebi šta želiš to mi kupiti, ne biti. Pa želim ti kupiti sve na svijetu. Eto, hvala ti što god doneseš novac. A moraš reći šta? Dobro jutro. Jučer rekla sam ti otprilike, sam ćeš se skontaći kakva je situacija, šta sve trebamo i... Dobro. Sad ja ne znam izaći kako da probam. Imaš OTX. Evo. Sad sam gledala klip. Balkanka napravila klip za mene i za tebe. Jesi video? Koja je Balkanka? Balkanka, jebote, znaš ko je Balkanka? Ne znam, Matrin. Šerovat ću ti kasnije klip. Šta je napravila? Pa moja i tvoja slika je napisala nešto, ček sad ću ti reći šta je napisala, ček sekund. Znaš kako sam se ismijala, majke mi. Kaže, odjebi ovo dok ja ne dođem ili te nema. I moja i tvoja slika. I pjesmu. Vodit ćemo mi ljubav. Pripremam za tebe. Otimačina za tebe po TikToku, svega mi.